U jednoj od prethodnih emisija predstavili smo vam maderoterapiju kao način za uklanjanje celulita i govorili o prednosti upotrebe oklagija, a da to nije kulinarstvo. A da li znate da se ova tehnika koristi i za masažu lica? Prvo, da naglasim da je jako interesantno da je sušta suprotnost od maderoterapije tela maderoterapije lica. Tako su napravljeni elementi da se primenjuju na celo lice, bez da možemo da preskačemo nešto, da vodimo računa, znači bukvalno prelaze preko celog tela i čiste, znači te septume, pregrade u našem licu, koje daju punoću našem licu, čiste ih, prazne ih, otvaraju kožu, mikrocirkulaciju postižu, menjaju praktično konture, podbradak, bore, sve bukvalno što može da se čisti na licu, sada je bukvalno sa ovim elementima, da kažem, mnogo efikasnije, znatno efikasnije, zato što oni mogu bukvalno pristupe svakom delu lica gde prsti recimo ne mogu ili neki aparat da pristupe i da urade kako treba tretman. Najveća prednost maderoterapije su zapravo njeni elementi, njeni oblici koji postižu detoksikaciju kože lica, rade limfnu drenažu, čiste lice, dovode kiseonik u krvi, time se brže pomoću mikrocirkulacije postiže, da kažemo, podmlađivanje kože i zatezanje, smanjuje se dubina bora, koža postaje znatno svetlija, posto velike su razlike pre i posle kada se pogleda i bukvalno dovode kožu do 5 do 10 godina mlađe. Pre svakog tretmana potrebno je odrediti tip kože. Da li je normalna, suva, masna ili kombinovana? Da li postoje neka oštećenja ili oboljenja kože koja bi mogla biti prepreka za maderoterapiju? Naravno da nas je zanimalo da li možemo sami da koristimo ove elemente za masažu. Profesionalna masaža, odnosno profesionalni tretmani zahtevaju da stručno lice to odradi. Zašto mora da stručno lice pogleda kožu, da pregleda kožu, da vidi koje su, da kažemo, opcije, šta sve može da se radi i naravno primena jačine, pritiska i onoga što, da kažemo, element kad je u rukama terapeuta je mnogo jednostavnije nego kad je u tvojim rukama, zato što on bolje osjeća koliko može da pritisne vašu kožu i šta radi sa njom nakon već par tretmana, on vidi tačno koji pritisak je idealan za poboljšanje kvaliteta vaše kože, odnosno u ovom slučaju masaže lica kad se radi. Lice je prosto, da kažemo, odraz našeg raspoloženja i našeg života, da kažem. Sve što mi i genetski i što s poljih faktora pokupimo u našem životu se odražava zapravo na našem licu. I zato se ne kažu džabe da su to mimični mišići, da oni daju izraze našeg raspoloženja. Tako da je jako bitno da se zna svaki detalj koji se radi. Kod mlađih osoba koje dolaze samo preventive radi, odnosno da ostane koža, da kažemo, i dalje mlada i zategnuta ili iz kog drugog razloga, obično mladi ljudi rade masažu lica, odnosno mlade devojke. To se radi 1 do 2 puta nedeljno, nema potrebe više od toga, znači čisto preventivno radi. Kod starijih osoba i kod osoba kod kojih postoji indicija, odnosno indikacija da se radi, da kažemo, tretman kože, da se promeni nešto na licu, oni bi trebalo 3 puta nedeljno da rade terapiju i tako jedno 6 do 10 tretmana u zavisnosti kada će se postići efekat. Obično oko 6. 7. tretmana efekat je znatno vidljiv, zato drugačija je koža. Kome se ne preporučuje ovakav vid masaže? Upalni procesi na koži, ekcemi, kuperozna koža, znači ona ispucala koža, oboljenja kože, febrilna stanja, eventualno, ne daj Bože, tumori neki. Tako da sve one kontraindikacije za masažu su kontraindikacije i za maderoterapiju, pošto je to vrsta masaža. A što se naših Adama tiče, mislili smo i na njih. Maderoterapija lica može postati i njihov način nege lica samo ukoliko je koža dobro izbrijana.